Valjevskoj gimnaziji protekle godine sprovodio se projekat razmene učenika uz pomoć kog su učenici dvojezičnog odeljenja imali priliku da posete Francusku, ali i da ugoste svoje drugare iz ove zemlje. Nakon pauze dve godine, đaci ove škole ponovo su dobili priliku da posete ovu zemlju i saznaju više o njihovoj istoriji, kulturi i obrazovanju. Ove školske godine imali smo ponovo priliku da konkurišemo. Ove godine konkurisalo je 3 učenika dvojezičnog odeljenja 3. godine, David, Sofija i Lena. Oni su svi prošli, da kažem, taj neki selekcioni krug i proveli su mjesec mart u Francuskoj. Devojčice su bile na jugu Francuske, a David na istoku, da kažemo, na granici sa Nemačkom, i sada su, evo, u polovina maja do polovine juna, tu su njihovi francuski prijatelji. Lena, David i Sofija imali su priliku da borave mjesec dana u Krestu i Viču i za to vrijeme saznaju kako izgleda školovanje u Francuskoj. Mnogo mi je prvo bilo čudno jer nisam navikla na tako, da kažem, ustaljen stil života, nekako sve ozbiljnije nego ovdje. Mnogo se više fokusira na školu i na posao, ali to je bila neka lepa promjena od svakodnevnice koju imamo ovdje. I bila sam oduševljena jednostavno kako su svi ljubazni i koliko su zapravo drugačiji od nas. Njihova škola, koliko se razlikuje od naše? Pa dosta se razlikuje. Časovi su duži, po 55 minuta. Veća je gimnazija, sve ima svoj kabinet i dosta je drugačije. Mi imamo 2 smene, oni imaju 1 smenu i nismo navikli na toliko duge časove, pa nam je to bilo malo teže da se naviknemo, ali pored toga je dosta modernije i sve je veći je fokus na njihovu kulturu nego što ovdje generalno radimo sve. Ali nekako, kada se sve to pogleda zajedno, dosta je manje gradiva, dosta se manje fokusira na neke, da kažemo, nebitnije stvari i oni, kao što sam rekla, rade samo svoju državu i svoju politiku i to dok se ovdje radi sve. Pa mislim, jedno predivno iskustvo, stvarno. Kada su njihove škole u pitanju, njihovo školstvo, šta te najviše iznenadilo i koja je neka najveća razlika između njihovih i naših škola? Pa to što časovi im traju po 55 minuta i to što je škola mnogo duže traje, trajimo od 8 do 5 sati popodne i to je dosta zahtjevnije i napornije nego kod nas. Da li je bilo teško savladati gradivo, s obzirom koliko god dobro poznavao francuski jezik, on nije tvoj materni, da li su ti pomagali drugovi iz te škole? Pa nije to bilo toliko zahtjevno, zato što je dosta bilo lakše, mi smo to već učili o njihovoj kulturi i o svemu i kod nas u školi se uči njihova istorija, sve o njihovoj državi, tako da je bilo dosta lakše nego što njima sad lakše ovdje kad su stigli. Definitivno je napornije nego kod nas, zato što su i duži časovi i nekako je ozbiljnija atmosfera. Kod nas je sve opuštenije i nema toliko razgovora kod njih, ni na malom odmoru kao kod nas. Da li se sada dosta promijenilo tvoje mišljenje o samoj Francuskoj? Imala si sigurno nešto što si znala o njihovoj kulturi, načinu života. Koliko se to sada promijenilo posle ove razmene? Pa promijenilo se zato što mislim da je ovo iskustvo koje ne može da se doživi kada otputujete na nekoliko dana, već ovdje živite njihov život. Ono što im je pored same zemlje, gradova i škola u kojima su boravili ostavilo najveći utisak i gostoprimstvo koje su doživjeli od svojih domaćina. Porodica kod koje sam ja bila je bila savršena, osjećala sam se baš prihvaćena od strane njih i oduševilo me toliko aktivnosti koje su oni pripremili za mene i putovanja i obilaske i sve ostalo i jako sam se prijatno osjećala. Porodica je bila jako ljubazna. I organizovali su, svaki vikend smo imali neko putovanje, išli smo u Strasbourg, išli smo u Pariz, tako da je bilo stvarno bilo lepo. Osjećala sam se kao u svojoj kući i imaju jako lepu porodičnu atmosferu, svi jedu zajedno i uvek se zna u isto vrijeme se večera i ruča i doručkuje, imaju svi porodične aktivnosti. Nije lako promijeniti sredinu i radne navike, ali ovi učenici smatraju da je ovo jedno nezaboravno iskustvo. Zabavno mi je samo to koliko su različiti od nas i koliko je to neki skroz drugačiji svijet. I bila sam oduševljena mjestima koje sam posjetila, i Marseille i Lyon, i to ću zaista
ovo je iskustvo koje ću pamtiti ceo svoj život. Šta je tebi ostavilo najveći utisak posle te razmene? Pa ta putovanja definitivno, i to je celo iskustvo, celokupno, mislim, to je nešto što nikad više neću imati priliku u životu da iskusim i da probam, tako da je to bilo. A moj savjet je da treba da iskoriste priliku koja im je ponuđena, ali mi je jako drago što sam otišla i mislim da je ovo bila poslednja prilika da doživim tako nešto. Opet, obrazovanje u Francuskoj i Srbiji se dosta razlikuje, a to potvrđuju i đaci iz Francuske koji će narednih mjesec dana provesti u Srbiji. Plus dur déjà parce que on est dans une classe où ils ont 2 ans de plus et que les cours ils sont en serbe, du coup on comprend pas tout. Za nas je prilično teško jer smo u razredu gdje se uglavnom priča srpski i ne razumemo baš dovoljno. Jer ne znaju srpski. Aussi les cours en France, ça change vraiment par rapport au système scolaire, par rapport aux emplois du temps, et les cours en France sont beaucoup plus stricts qu'en Serbie. Anouk smatra da su časovi u Francuskoj prilično stroži nego ovdje u Srbiji i drugačije je organizovano, to je ta razlika. Bah, le lycée, il est beau, il est beaucoup plus grand que celui que j'ai en France. Gimnazija je mnogo lepa, dosta je veća od one u koju ja idem u Francuskoj. I quoi encore? Le bâtiment est aussi plus joli qu'en France. Zgrada sama je mnogo lepša nego ona u kojoj sam ja u Francuskoj. Personnellement, j'aurais pas eu l'idée de faire ce voyage, mais comme on me l'a proposé, je trouve ça hyper enrichissant parce que c'est un autre mode de vie qui change beaucoup. Anouk kaže da ona na primjer u početku nije bila zainteresovana i kao evo prihvatila je, ali sada smatra da je to jako da ju je to obogatilo i da ju je to promijenilo, da bi posavjetovala zbog toga. Pour le moment, Valjevo c'est une très belle ville, donc oui, je la conseille. Mais je suis arrivé il y a une semaine, donc j'ai pas encore visité tout ce qui est tous les monuments de tourisme ou historique du pays. Pošto sam tu nedjelju dana, za sada bi im preporučio svakako Valjevo koji je prelep grad, a ostalo još nisam posjetio, pa tek kasnije bi formirao mišljenje o tome. Iako su tek na početku svog boravka, Ema, Anjuk i Klement imaju samo reči hvale za svoje domaćine i drugare iz Srbije. Ils ont été très accueillants. Ils essayent, moi, ma famille, ils essayent de communiquer en anglais avec moi, mais c'est pas toujours facile, mais on y arrive. Svi su jako ljubazni, trude se i da komuniciraju sa nama na engleskom, tako da prevaziđemo sve prepreke, uspevamo u tome. Moi c'est j'ai été très bien accueilli par tout le monde, par les amis de Sofia, par la famille de Sofia et par toutes les personnes que j'ai croisées. Et même s'ils ont du mal en anglais, bah on trouve des moyens de communiquer pour que ça se passe bien. Anouk kaže da je jako lepo primljena i od strane Sofijine porodice i njenih prijatelja i da čak i ako postoje te jezičke barijere kada komuniciraju na engleskom, sve se prevaziđe i nalaze zajednička načine razmene informacije. Oui, je suis très bien accueilli. Les parents de David, le frère de David et David lui-même sont très sympas. Il y a un petit peu la barrière de la langue, il ne parle pas très bien l'anglais, mais avec David, on arrive à se comprendre et du coup, il peut traduire à ses parents. Lepo sam prihvaćena od strane Davidovih roditelja, brata i njega samog. Iako postoji jezička barijera kada pričaju na engleskom, David je taj koji prevodi i na kraju se razume. Iako nisu znali dosta o našoj zemlji, kada su se upustili u ovu avanturu, svakom bi preporučili da je posete.